Ide ovo. Evo, kafica se ovo skuva, sad ja stavljam šećera malo. Evo šećera i... šećera ovo. Šećera i ona sad će da probri. Koliko treba? Šta kaže ovo? Ajde, ovo je, evo, grande Milorad. Viš kako sam ja napravio ovu? Vidiš kako sam ja to sve ručno, vidiš koja je lepinjica. Vidiš koja je supa. Evo, provril. I sad pritisnemo ovde off. Off i gasim i sad ja ovo mogu da stavim ovu kafu. Kafu na super šporetu. Kafu na super ovome šporetu. Znači dosta to. Grande. Stavi još jedno ovo. Ajde ovo. Kako ja nju zovem? To je ovo Sofija. Sofija, da budeš dobra Sofija. Ti slušaš Gorana. Ne idi tamo Sofija. Moj da ideš tu Sofija, beži. Nije to kafa za tebe. Ti si ovo jela i pila, sve ti ovo voliš da vidiš. Sve gledaš ti Sofija. Sad ga uključiš i prokuvaš. Sad op. I ovdje ga smanjiš. Ajde Sofija, što ti kažeš Sofija? To je ovo grand kafa. Se napravila pena. Pa nek se napravi ovo pena i to je najbolja pena, sad isključiš. I to je ovo najbolja pena ovo za kafu i sad ja isključim to i ovo imam ja ovu kafu. Čija je tuga veća, da li mogu znati, da li moja ili tvoja? Koji više pati, viš on i dalje izduvava ovo, radi ovo centrifugu.